Dobro večer. Ja sam Mena Kostić. Ja sam homoseksualac. Bila sam 1999. godine promenila sam pol. Ja sam transseksualka. Prvo sam počela sa hormonima. Nisam bila zadovoljna sa mojim muškim telom, da budem u žensko telo. Ja se protivim i vratila sam iz kuće. Prvo sam uradila operaciju lica, putem hormonske hormona postala sam ženskom. Jednog dana umro je prijatelj moga tate, ja sam pitala njegovu decu, ja sam pitala prijatelja moga tate, mogu da mi daju njihov polni organ. Ja sam zbunjena malo zbog depresije. Pošto su meni osteklana stvar, moj prijatelj meni da, ja sam moj penis dala prijatelju moga oca, meni dao, sam mi pola da budem žensko, bila muškarac, bila sam homoseksualac. Doktor mi uradio silikonem, onda mi je hiruškim putem uradio vaginu. Dok nisam promenila pol, bila sam odeta. Brak imam 2 dece. Jako je moj tata postao otac, jako je njihov otac postao otac, on je kasnije promenio pol. Vidite, malo sam uzbuđena. Moja žena, najpregaša žena i ja, mi smo u dobrim odnosima. Iako se moji silikoni pravi od boljih sisa. Bila muškarac, uvijek sam zavedla moje žene. Bila muška, mnogo sam zavedla moje žene, zato što ima divne grudi, divnu vaginu, koju ću imati unučiću. Zato da budem deda, bit ću baba. Jedno vreme bavila sam s prostitucijom, toga se nešto užasno. Htjeli su da me kindapuju, pa sam jednom sipala sodu u oči. Razvodljiva su danas i dan živi. Sve me tata ne prihvata zato što sam od muško postala žensko. Kad sam bila muško, imala sam veliki penis, možda moj tata kaže, nisam trebala to da radim. Žao mog velikog penisa. A prijateljima kome sam dala moj penis, oni su presretni. Imam 58 godina, mnogo sam sretna, samo mi je žao što ne mogu da imam dece. Dok imam 50 godina, imam dečka koji ima 20 godina. Bi se udala sutra, ali neće majka njihova da me prehvati. I ja bi stegla lice, postala 20 godina mlađe. Mnogo zgodne svake prave devojke. Vi ste sada Mina Kočić, kako ste se nekada zvali u vašem bivšem životu? Pa svi su me zvali Zoran, a mnoge devojke Zoka. Ali ste vi srećni sa svojim novim telom? Mnogo sam sretna, još malo prilikom nekih operacija, postaću još zgodnija. Pre nego što ste promenili pol, vi ste voljeli muškarce, kako ste onda bili sa vašom ženom? Bili smo super, slagali smo se, počela sa hormonskom terapijom. Htjela je brada da raste i postane mnogo dobra gusta kosa. Htjela se rasponovisala. A vi ste promenili pol pre tačno 18 godina, ako se ne varam. Da li ste tada imali osjećaj pri seksu kao i prava žena? Sad se vrlo lepo osjećam, vrlo mi je lepo, osjećam penis kako mi ulazi, ima vrlo divan orgazam.